Što se tiče programa i što se tiče u smislu programa, ti programi se stalno menjaju s obzirom da moda Da. Se stalno menja, izlaze novi modeli, tako da se apsolutno prilagođavamo potrošačima i tržištu i svetskim brendovima i svetskoj modi. Tako da se to radi. Problem je ovde u Pirotu što Pirot ima par proizvođača odeće poput makarona, konfekcija AS, dole u zoni imamo Mercatus. Mi, Mercatus, problem je radne snage, što je sve to sam manje, teo da vas manje, pitam, manje da. Radne snage. Mi smo godinama prisutni na sajmu zapošljavanja i uvek je otvoren konkurs, mi uvek potražujemo nove radnike, međutim, to malo teže ide. Upravo to, koliko radnika trenutno ima? Ovdje ima oko 250 radnike u Dimitrovgradu, oko 80. Ali kažem, Otvoren, da tako kažem. Da, da, konkurs. Sad ko čuje ovaj razgovor, može da se javi da zna ili ćete ga prvo obučavati? Pa dobro, iskusni i sa iskustvom konfekcionari normalno mogu odmah da se uključuju u lanac proizvodnje. A oni koji radimo i obuku, znači radimo i obuku, s obzirom da znate da više ne postoji pri tehničkoj školi odelenje konfekcionara, tako da mladi jednostavno moraju da prođu kroz proces obuke ko želi da radi, ali malo teže ide sa... Da, s obzirom na posao, recimo kad bi bilo, koliko bi mogli radnika da primite dodatno, po nekim procenama, s obzirom da posao mi dobro... Mi imamo još dve hale, slobodno. Tako je. Još dve hale. Ovo sad... teko jedan radi kako, ga, kako ne, smo... Ne, sada ga... radimo u srednjoj hali u teko dva. Aha. Teko jedan je tehnološki više opremljen za muški program. Da, da. Tako da one dve hale su više i ranije radile i tehnološke linije, ali s obzirom po potrebi, znači to se brzo... Sigurno, da. Preusmeri u pravcu u kome iziskuje sam proces proizvodnje.